Najprije želim da kažem da Agencija za bezbednost saobraćaja zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova tokom čitave godine ima niz aktivnosti kojima se obraćamo svim kategorijama učesnika u saobraćaju. Ja zaista se nadam da će do kraja godine ostati ovakav trend, ali za sada imamo smanjenje broja poginulih za gotovo 5%, smanjen je broj stradanja mladih za 11%, broj poginulih putnika u autobusima za 71%, smanjen je broj stradalih pešaka za 4%, zatim imamo 16% manje vozača nam je poginulo ove godine u odnosu na isti period prethodne godine i 18% je manje stradalih biciklista nego prethodne godine. To je nama samo jasan znak da mi zapravo trebamo da nastavimo ovako da radimo sa partnerima koje imamo i da pritom još širimo krug partnera koji će sa nama raditi na povećanju bezbednosti u saobraćaju na našim putevima. Evo danas, kao što vidite, potpisali smo protokol sa našim najčuvenim automobilistom, gospodinom Dušanom Borkovićem, sa kojim ćemo tek u periodu koji je pred nama raditi najviše sa mladima za početak, ali to ne znači da to isključuje naš rad sa njim i ostalim kategorijama učesnika u saobraćaju, a da smo pre dva meseca potpisali isto protokol o saradnji i sa košarkašima Crvene zvezde, jer želimo što veći broj mladih, kredibilnih ljudi da učestvuje sa nama u kampanjama koji su dobar primer svima, jer oni znaju šta su pravila, kao što i u košarci imate pravila, tako imate i u automobilskom tom svetu, u tom sportu. Zna se da poštovanje pravila vodi ka kraju igre, odnosno kraju trke, a tako i u javnom saobraćaju, ukoliko poštujete saobraćajne propise, to znači da ćete sačuvati i svoj život i ostalih učesnika u saobraćaju. Agencija bezbednost saobraćaja je već pripremila plan rada i svih svojih aktivnosti za 2018. godinu i ono što želim odmah na početku da kažem, da obradujem naše najmlađe, da pored predstave Pažljivko koju ćemo i dalje raditi i knjige i svih onih pratećih elemenata u smislu predstave za Pažljivka, imamo i igricu Pažljivkova pravila u saobraćaju, tako da mladi, odnosno naši najmlađi, već sad mogu da skinu aplikaciju sa Google Playa, već gde se nalaze, da krenu da uče na taj način o poznavanju saobraćaja i onog što ih čeka da bi sutra bezbedno učestvovali samostalno u saobraćaju. Sa druge strane, nastavit ćemo rad sa mladima, naša kampanja Um na drum, koja će u kontinuitetu ići do kraja naredne godine. Imamo veliku letnju kampanju. Ono što ćemo imati u akcentu naredne godine, a što prethodnih nismo, to će i dalje biti svi motorizovani dvotočkaši, ali i dvotočkaši. Pored toga, radit ćemo i sa vozačima transportnih velikih vozila, iz razloga što do sada se nijednom kampanjom nismo obraćali njima, bez obzira što njihovo stradanje u saobraćaju nije veliko, ali želimo da smanjimo na minimalnu moguću meru stradanje svakog učesnika u saobraćaju i da nastavim sa našim 65+, kao što smo i u prethodnoj godini, bit ćemo prisutni na sajmu Treće doba, ali na dečijim sajmovima, sajma automobila, jer želimo da u kontinuitetu, kao i ove godine, nastavimo da radimo sa svim kategorijama učesnika u saobraćaju. Kraljević Marko je junak Petroviću kojih narodnih pesama? Ajde! Aj, Marković, ti. Ajmo. Rosička. Dobro, redar, ko nije na času? Ajde. Tokom poslednje tri godine u saobraćajnim nezgodama poginuo je ceo jedan razred. Ponašanje u saobraćaju je predmet iz koga nema popravnog. Učimo našu decu bezbednom ponašanju u saobraćaju. Za bezbednost dece u saobraćaju. Svi zajedno.